postavio pitanje, mada ne znam šta bi postavio, ali da se nadovežemo na celu stvar. Da li pričamo o stripu ili o bilo kojoj drugoj formi umetnosti, mene ponajviše zanima šta je to što, čime možemo započeti dan, da nas nekako kreativno uključimo u nastavak našeg kreativnog procesa, rada i svega toga, ono što može da nas motiviše dalje. Kako vi započinete dan? Kreativnost je disciplina, navik, rad na nečem. To nije muza čak, nego nešto što se čovjek trudi da dostigne. I kad jednom dostigne, može, ne znamo što pitate, jer ja se sad plašim da nemam posla, pošto imam se već da izgubim taj deo. I ovaj, tajna moje, ako se to može da zove kreativnosti, je da zaista slušam kako se tog dana osjećam. I bukvalno radim kapric, jer je tog dana sam u tome najbolji. Poenta je da budem najbliži onome što, kako se tog dana osjećam, tad ću najbolje to crtati. A biti kreativan dnevno, ja ne znam da li je moguće više od 2-3 sata. To je apsolutni maksimum. I ako ste više, onda spavate 2 dana po 100. To je zaista veoma teško. Hoću reći da je dnevni rad priprema oko tih 2-3 sata, da oni nekako dođu i procvetaju, daju vam nešto što je zanimljivo, neke ideje, i onda ih ispunite i taj dan je prošao pošteno. Ali sama kreativnost nije, kako bih vam rekao, nije nikakva, čak nije ni ideja, to je stanje. Čak i crtanje stanje. Ruka nema pojma šta radi. Ne znam ništa bez vas. Dakle, kad se vi dovedete u to stanje, kad ruka radi kako treba, to ste vi. To je ono što sam rekao na početku, vi ste linija i ona je opravdana vašom telesnom formom, to je one mase koje nekad nacrtama, nekad ne. I prema tome, ja preporučujem, u mom slučaju, ima ljudi koji se bave samo ličnom investigacijom, ja mislim da to malo ide i u indulgenciju, ali dobro. Ja volim knjige, volim filmove, volim fotografije, volim slike, volim sve živo što me pritiska da razmišljam, da imam neku odluku, da imam neko mišljenje o stvarima, da ih uporedim, da sumnjam. Jedino što vredi je u stvari sumnja. Stalno sumnješ da li si nešto dobro radio ili ne, i zbog čega. Šta je prvi plan, šta je drugi plan, šta je treći plan, šta je sekvenca, šta su oni hteli od mene. Stalno, da takve stvari su vode ka kreativnosti. Dakle, samo takva pitanja brišu manerizam. Da radiš stalno kako bi. Imali smo mnogo primjera, fantastične majstore, ne znam, Victor de la Fuente, koji crta bolje svi mi zajedno ovde, i na kraju otišao u totalni manerizam, izgubio se, stao, i došlo do zaključka da je on najverovatnije, ono najbolje od njega, najkreativije od njega, brisao, jer mi sve tako ne treba. I to je tragedija. Vidite čoveka koji nije odrastao, a ima, ne znam, 60 godina. Da li mislite onda da neko uopšte treba da započinje svoj rad mišlju o uspehu? Da li to uopšte treba bude čak faktor u započinjenju svog rada? Ambicija je važna, ne uspeh. Ambicija je pozitivna. I ja mislim da uspeh treba da bude tu kao konsekvenca. Crtanje je mnogo intuitivnije nego što zvuči kako ja sad pričam. To je intuitivna stvar, ali vi morate da naučite taj, nije to zanatski deo, ja mislim da je to razumevanje. Da biste uvek bili u prirodnoj situaciji da vas ne čudi ništa, bilo koja sekvenca koja treba da se uradi, mene treba, ukoliko je dan dobar, a ja kreativan, mene treba da muči samo kako da izvedem, a ne da imam problema šta sad radim, ovdje imam 5 vojnika, tamo imam, mogu li što hoću. Zato treba da poznajem taj zanat, zato treba da znam šta radi konj. Da mogu da ga vratim kako god hoću, sasvim sve jedno. Kreativnost se sastoji više u tom stanju, ja mislim da ima tu i malo poštenje i nepoštenje. Kako da izvedem najbolje, da izvučem najviše od sebe u odnosu na neku sekvencu koja je neophodna za taj strip sad. I tu ima, tačno znate, ja ne znam da li ste profesionalac ili ne, ali čovek u dubini zna da li to ide dobro ili ne. I ima ta disciplina koju preporučujem i zašto je kreativnost važna, da je stalno u nekoj zategnutosti. Zato što stalno ste svesni, stalno ste u nekoj proveri. I ja se često plašim da prestanem da radim svaki čas nešto radim. To je samo zbog toga da ne bi izgubio tu zategnutost koja je prijatna. Neka vrsta sigurnosti.
Pitajte još ako nije, ja ne znam da li sam jasan, ali... Da, jesam. Mislim, meni jeste, ne znam da li... Jel se bavite crtanjem ili... Ma, bavim se crtanjem, pre svega se bavim vajarstvom, ali do njega sam došao kroz crtanje. To me modilo, da se shvatio to radim. E, pa vidite, ja mislim da jedna od stvari koja mene karakteriše, možda to ljudi ne znaju, je da ja svoje crteže tešem. Ja bukvalno imam utisak da ih vajam kad radim. Da bukvalno dodajem mase kao da ih skidam onim čekićem. Ili već da stavljam glinu, sve jedno. Ali imam osjećaj te mase. I ima ona anegdota, ne znam ko je to rekao, da li Michelangelo, tako nešto, kad je od komada mermera napravio slona, ne znam da znate to. Pa su ga pitali kako, on kaže, uzeo sam komad mermera i odbacio sve ono što nije slon. I to je to. I to bez obzira što deluje kao da se neko, kao da nas je zezan, to je stvari istina. I bajari su generalno jako dobri crtači. Pa daj, ovaj cijel deo koji ste pominjali liniju i oblik, to je suštini osnova percipiranja onoga što radite. Da, u suštini, oblik, forma, odnos i masa su najvažniji kao građani lika, a sad to za liniju ste... Linija ste vi, definitivno, probajte, vidjet ćete. I vaša linija je jedinstvena u istoriji sveta, svako od nas ima liniju koju se nikad neće ponoviti. Jer njema, kako bih vam rekao, čak linija je to jedino što imate. Kad uđe u masu, to više nije to. To je već opis, već malo lažete. Ali linija je ono, to je ono što vi jeste. Način na koji je ona izvedena. Imate liniju Mirka Ilića, imate liniju Željka Pajeka, imate liniju... Svaka nosija, ako obratite pažnju na nju, svi ti stripovi koje cenimo imaju specifičan ritam. To je ta linija, način na koji ruka leže na papir. I onda možete iz velike daljine da vidite Frank Robbins ili tako nekog majstora. Odmah znate da je on, ne zbog toga što ste prepoznali detalje, zbog toga što je taj njegov crtež ima specifičan ritam njega samog. Franken, Gaston. To je to. I onda na taj način iz tih stranica izlazi on, a ne njegova linija. To je najlepše kad čitate nekog majstora i vi pamtite u stvari kao da ste ga upoznali, ali ne fizički. Iz nekog razloga vi njega sad strašno dobro poznajete. I ako išta je umetnost, onda bi trebalo da je to. Pošto je isprofanirana reč, ali dobro. To je to nešto ekstra, što nije u parama, što nije, nego u tom doživlju, to je razmene. Dakle, ja zaista crtam sve ovo da biste vi uživali. Ako ne uživate, ja čak i ne želim da znam, ja stalno zanišljam da se sigurno to svima sviđa. E, ali kad ga radi čovek, mislim da je užasno pozitivna nesigurnost. Da čovek bi trebao da bude nesiguran. Evo ja kad smo počinili skel, pošto ja ima tako neke stvari koje vas napravi se obsesio to. I meni, Will Dennis, ovaj urednik Vertiga, kad sam radio skel u Zeza, da kaže da nije on bio tu, ja bi dan danas još uvijek radio prvi broj skel. Opet bi ga ponavljao, opet nešto bolje to mogu da ta obsesivnost, ali ta sumnja je ono što vas tera. Nije dobro biti siguran kad radite. Nije dobro tačno znati kakav vam je tabla. Ja dan danas pojma nemam kakav će mi biti tabla. Ni ilustracije. Sedmim pa je radim, šta će ti izađe? Veze nema. Nikad ne znam. Do dana današnjeg nemam sigurnost ono šta će ispasti iz papira koji sam uzeo. I mislim da je to pravi način. A mi još pitanje? Hvala. Hvala tebi.